Dobro jutro svima vama koji ste se možda tek sada uključili i pratite jutarnji program televizije Korona. Ovoga jutra sa našom gošćom razgovaramo o tome koliko je bitna snaga, volje i želje da se nešto ostvari. Sa nama profesorica matematike, gospođa Svetlana Usinović, želim vam dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našlo. Evo, ja sam na samom početku rekla ta snaga, volje i želje da se nešto ostvari. Vi ste profesor matematike, 35 godina, dakle predajete matematiku u gimnaziji Niko Rolović u Baru i sada ste dali nekako još jednu lekciju svima, kako učenicima, tako i nekako svima nama, da je u zdravom tijelu zdrav duh. I pretečali ste beogradski polumaraton, tačno 21 km za 2 sata i 30 minuta. Svaka čast na tome, ali vas moram ovako na samom početku pitati odakle ta ideja da se prijavite i da učestvujete na beogradskom polumaratonu? Pa, to nije bila prva trka. Ja sam prvo trčala u Podgorici trku zadovoljstva, a pošto se inače bavim trčanjem u zadnjih 10 godina, mislim da je bar divan grad koji omogućuje ljudima da što više vremena provode napolje, a nekakva fizička aktivnost kad pređete određene godine je potrebna da biste normalno mogli da živite i da funkcionišete, a tako izazovno je trčati u prirodi, pored mora, kilometar po kilometar, kilometar po... I nakupi se toga. Da. Nakupilo se toga da steknem neku kondiciju i da mogu da istrčim maraton. A zašto beogradski? Pa to je moj rodni grad. Želela sam s njim da počnem. Vi ste izjavili da ste željeli prosto svima da pokažete tu snagu, volje i želju kad nešto želite da ostvarite. Više ambicije. Postavite sebi cilj, odredite, naravno ne možete postaviti nerealne ciljeve. Cilj da skočimo na Mars naravno ne ide, ali cilj nešto što je u skladu s vašim godinama i onda je to, postoje pripreme odgovarajuće i može se sve dostići. A kako ste se pripremali za ovaj polumaraton? Pa imala sam tromesečne pripreme, čak sam i povela računa o ishrani, ostavila sam 10 kg, da bi, jer mnogo je lakše trčati sa manjom kilažom nego sa većom, i povećavao se broj kilometra. Lakše je trčati polumaraton od priprema. Poslednja nedelja priprema je bila ubitačna. Stvarno me je više psihički smorila poslednja nedelja priprema od samog polumaratona, jer polumaraton je među ljudima, na ulici, imate podršku građana, susrećete se sa organizovanom podrškom od strane, ne znam, muzičara, tu je bio Bato Đuričić koji je sa svojim bubnjarima davao neki ritam trkačima, onda su tu bili čuveni atletičari, pazite, daju vam podršku Javier Sotomayor, daje vam Bob Beamon podršku, legenda atletska, Michael Powell, daje vam podršku Rosa Motto, čuvena portugalska maratonka, Lasse Viren. Rosa Motto je sve vreme stajala na ulazu u cilj i tapšala. To je fascinantno, da vidite tako jednu sićušnu ženu koja je prestala da se bavi, ali koja trči i promoviše atletiku po Evropi, po tako velikim mitinzima. I Beograd je čuven po tome što dolaze veliki sportisti koji promovišu dobru volju, snagu volje i jako puno trkača je bilo. Bilo je preko 7000 trkača koji su učestvovali što u maratonu, što u polumaratonu, a da ne govorimo o onoj trci zadovoljstva 5 km koja nije ulazila u zvanične rezultate. Taj broj ljudi koji učestvovao i dao svoju podršku maratonu, da ne računam koliko je, a i njih je bilo dovoljno. Recimo, majke s bebama su išle u kolicima u trci zadovoljstva. Da, ali evo, vi ste izjavili koliko je zapravo ta podrška bila bitna od ljudi, od prolaznika koji su tu stajali, aplaudirali, davali vam prosto snagu da dođete do samog cilja. Pa sad snaga manje više, pazite, forma je bila tempirana, staza je bila idealna, oni su promenili stazu za 30. Beogradski maraton, čak i Olivera Jeftić koja je pobedila u maratonu je ostvarila izuzetno dobar rezultat. Sklonili su te deonice koje su bile ovako uzbrdice, tako da se mogao postići bolji rezultat. Ja kad sam trčala ovde na stadionu nisam očekivala, mislim, moje vreme ovde na stadionu je bilo 2.46 za 21 km, tamo je bilo 2.30, valjda zato što je možda i vreme bilo bolje, vreme je bilo idealno za trčanje. Temperatura je bila tu oko 11, nije bilo sunca, tako da ste mogli da... Idealni uslovi. Idealni uslovi za trčanje. Šta vam kažu
porodice, prijatelji, a onda kolege i evo đaci. Pa, naravno, oduševljeni su svi, naravno. U početku su se malo bojali, pogotovo deca, oni su mislili, iako znaju da trčim, ipak je 21 km mnogo. Da. Malo su se bojali u početku, ali prosto ja se zdravstveno osjećam dobro. Da kucnemo? Mislim da se neću zaustaviti na ovome. Ne verujem da ću povećavati dužinu ture, možda do nekih 30 km, ali maraton mi ne predstavlja još uvek izazov, ne znam. Evo u jednom neformalnom razgovoru rekli ste mi da đaci ništa nisu znali, evo tek su sad saznali, jel da? Pa tako da očekujemo njihove reakcije, ali u svakom slučaju dali ste im jedan primjer kako se prosto snagom volje sve može ostvariti. Prosto bitna je ambicija. Treba da imate želju i volju, onda ćete se organizovati, naći način, slobodno vreme. Ja imam dosta obaveza u porodici, na poslu. Moja porodica je brojna. Stvarno imam nikad, ali uvek uspem da nađem sat i po do dva, jedno, tri, četiri puta nedeljno da... Za ono što volite. A to je za vas trčanje. Jeste. Također najavili ste i neke druge polumaratone na kojima planirate da učestvujete. Ljubljana znam da je zakazana. Ljubljana je zakazana 29. oktobra. To je sigurno. A u Beogradu postoji jedna turistička agencija koja se zove Marathon Travels. I ona organizuje te vrlo interesantne ture sa posjetama značajnim destinacijama i uključujući i trke. Te trke mogu da budu 10, 21, 30 i maraton 42 km. Ja bih voljela da nakon tog oktobra i Ljubljane odem u Valenciju. U Valenciji ima polumaraton 21 km. To su onako vrlo pristojne cene. Jer sve ostalo, čini mi se, leto je vrućina, možda bi trebalo malo ostaviti te, biti stalno u kondiciji, a onda pripreme za novembar za polumaraton u Ljubljani i onda možda u Valenciji. I znam da ste pomenuli New York. To je želja. To je želja, ali zato treba sponzore. Sponzora, ja mislim da ja imam dovoljno godina da će sponzori nekako podržati mlađe ljude, što ne mislim da je naopako. Mlađi ljudi treba da budu sponzorisani i da daju svoj doprinos ovakvim aktivnostima na polju sporta. I evo za sam kraj razgovora pitaću vas kako ste doživjeli ovaj polumaraton, vaše iskustvo, jeste li ste nadali ovome ovakvom rezultatu? Pa eto kažem vam, nisam, ja sam očekivala malo sporije, prosto sam i ja bila začuđena, mada onaj apsolutno vreme je 2.30, ali to je toliko puno sportista, pazite, u prostoru ograđenom u kome su bili sportisti, ja nisam želela, u startnoj liniji su oni koji su favoriti za maraton i za polumaraton. Tu je Olivera Jeftić, tu je bila čuvena ova naša polumaratanka Perunović. Slađena Perunović, ona je pobedila na polumaratonu i ove godine i prošle godine u polumaratonu. I oni su u prvim linijama, ovako mi ostali amateri smo negde pozadi. Toliko je puno ljudi da je 6 minuta trebalo da ja izađem iz startne pozicije da krene trka. Nisam očekivala ovako dobar rezultat, ali kažem vam, velika podrška, deca stoje onako pored trase i očekuju da ih dodirnete. Par puta sam morala da dodirnem ovako malu decu koja su sva srećena što su tu. I Beograđani su masovno izašli na ulica da podrže trkač. Da, to je njihova tradicionalna manifestacija. To je 30. jubilarni beogradski maraton. I kažem, veliki, vrlo poznati atletičari dolaze kao promoteri u Beograd na maraton. I pozvala bi sve mlade ljude da se uključe u takve delatnosti. Podgorica je tu blizu. Podgorica je isto 29. oktobra. Ja sam ovaj put izabrala Ljubljanu jer sam bila u Podgorici. Ali prosto prokušajte. U Podgorici je trka zadovoljstva 10 km. To može svak mladi čovek ako se malo potrudi da istrči. Da, to sam mi željela za sam kraj, neki savjet, posebno mlađima, jer nama je nekad teško da ustanemo iz kreveta, kamo li da trčimo, jel, maraton i da vodimo računa o životu, u stvari u zdravom tijelu, da bude zdrav duh. Da, ali to dođe kasnije na naplatu. Tako je. Bolje na vreme da se opredelite, da
što više vremena provodite zdravo napolju u nekakvoj sportskoj aktivnosti koja vam prija. Tako je. Profesorice, hvala vam puno, puno uspjeha kako u gimnaziji sa učenicima, đacima, tako naravno... Pozdrav svim mojim đacima i mojoj porodici i hvala vam puno što ste me zvali. Hvala vam puno, naravno pratit ćemo i dalje sve sportske uspjehe. Obaveštavat ću vas. Hvala vam puno. Bila je to profesorica Svetlana Usainović. Mi pravimo kratku pauzu, slijedi marketing, a nakon toga i druge teme koje smo za vas pripremili ovoga jutra.